problem, one of the things. Nije se mačka se druži sa mnom. Nije to taj put! Jeste! Nije! Nije! Sam rekao da se pretplatite na naš YouTube kanal. Ja ću da vam kažem da ćemo, svako će svoj vlog da objavi. Sve mi posebno snimamo ovaj put. Probaj. Jednom priliku ću mi spričati poru za ovo, aj probaj. Aj probaj, aj. Ne, moj. Elem, ja sam ovaj juče jeo ovaj hamburger. I ne, moj. Zlostavljam. I ovaj, uzeo sam u stvari dva hamburgera. Ovo lika kao u Meku. Nemoj da... Pa ispad mi rovo. Nemoj da diraš to. I ovaj, u hamburger sam stavio mnogo salate. Znači i mogu se da grize, manje me grize savjest kada ubacim takvu salatu u hamburger. Tripujem da jedem zdravo, kao zdravije. Znaš, kao opravdavam ono meso i bjelo brašno i sve ti onda kao natrpam salate. Mislim da je umetnik koji je ovo napravio mnogo naloženo transformio se. Ovo mi liči na ovaj kućnog ljubimca Autobota. Ili sam ja naložen na Transformers-e, pa... Imamo mali tehnički problem. Malo duo vetar. E, pogrešili smo, normalno. U stvari možda može dole, kao, ajde vidim. Jo, ljudi, pogledajte mi ovaj pogled odavde, znači... I sad smo malo skrenuli da vidimo neke vodopade. Bukvalno ovdje iz parka se ulazi u neki kao tunel, otvore se neka vrata. Da li sme da se uđe ili ne sme, nemam pojma, mi smo ušli. Sve je neka tirkizna, lepa, plava boja. Mnogo, mnogo dobro. Joj, ovdje imamo... Mi smo inače krenuli u obilazak vodopada, Antalije. Vidjet će mačka se druži sa mnom. Nije to taj put! Jeste! Nije! Nije! I opet sam ja bila u pravu. Pronašli smo put i moram da priznam da je bilo u pravu. Eto, priznajem, bila si u pravu. Dakle, silazimo dole gdje je stari grad. Dole bi trebalo... Ima jedno lepo mjesto za fotkanje, ajde vidjet ćemo da ćemo nešto uspjeti. Znači, nevjerojatno koliko ona zastaje svuda. Znači, mnogo. Ja tebe uvijek slikam. Nikada da imaš slike. Ako kažeš da ja tebe nisam slikao? Nikada. Sad jesam. Umi. Vidite, ovaj znak. Ah! Zapeo sam. Ah! Ok. Tamo treba da idemo. Što bi rekao Miloš... This way!
malo smo se vrteli ovde po Antali, ovde po centru, ali nećemo se nešto zadržavati, nećemo, pošto ćemo doći ponovo. Stigo smo mi, ali sam ja očekivao da je ovo kao u divljini, međutim sad kad sam video ovo, setio sam se da smo mi tu u stvari bili. Da je da nije to baš tako divljina, da je tu sređeno, da ima i kafića i uz ovu reku dole ima svašta, onako lepo mesto za kafu i sećam se i ovih ovde kao terasa ovde, što ne znam da vidite sad. Ali evo ovde dole, ovako uz ovu reku. Trebali bismo sada da pratimo reku i da stignemo do vodopada, pa? Da. To je neki plan. Da se konačno dočepamo vodopada i onda imamo u planu da se uputimo u naš hotel i da jedemo. Da, nismo jeli ništa ceo dan. Nismo ništa jeli, imamo nešto tu da gricnemo, ali to ne možemo sada da jedemo jer smo to kupili da bismo slikali, tako da... A šta smo kupili? Džavrek. Džavrek. Jutro sam doručkala džavrek. E, ali stvarno ljudi, ako dođete ovde morate da probate ove njihove simite ili ti džavreke, ove kuvane džavreke, to kod nas nema. Bar ne toliko, bar nisu toliko lepi. Još te lepi. Da, da. Baš je. Hit. Vodopad. Prelep. Stvarno je prelep. Ne znam ljudi da li vi kontate ovog čoveka dole. Znači, ja ovo moram da snimim. Ne znam šta radi, ali boga mi ne izgleda baš najbolje. Znači, ne znam kako on sišao dole, mislim. Izgleda kao da ga je zahvatila oluja neka, mislim. Svašta. Šta radi, kao da nešto uzima? Vežba. Ne uzima nešto, da. Stigli smo u hotelu. Nećemo reći ko to govori. Dakle, stigli smo u hotel i sad idemo da jedemo. Uspeli smo da pronađemo vodopad, možda imamo neku fotku, ali sigurno imamo nekoliko snimaka, ljudi. Mi vas sada pozdravljamo, možete čujemo i kasnije. Ako ne, onda je ovo kraj još jednog vloga koji ću ja montirati danas. Obavezno ga sutra. Lajkujte. Da, je, lajkujte ga, da. Ako vam je interesantno bilo, jer na ovo jeste. Da, da, ovo si dobra. I šta znam, pratite se na naš YouTube kanal. Pratite nas na društvenim mrežama. Najgore od ovo ikada. Strašno. Hajde, ćao. Sama onako šlogirani ulazimo unutra kad imamo tu i vino i čaše i baš su divni, stvarno su divni. Ajde probamo da popravimo ono odjevo od malo pre ljudi. Hvala vam što ste gledali ovaj video, podelite ga ako vam bio interesantan, obavezno ga lajkujte i sam rekao da se pretplatite na naš YouTube kanal. Ne vredi, to je to. Kakva je, takva je, odjeva je.